I što ti kaže na našu stvar što nas predstavlja na Eurosongu? Kakva ti je? Ja prvi put kad sam čuo Mama Šč, mislim ono što su Mama Šta, šta je ovo? To. Mislim, meni je iskreno ono previše cool stvar. Ono neka rock opera, Bohemian Rhapsody miješan sa nekim haosom i ne znam šta. Mm-hmm. Sviđa mi se jako. Ja sam fan i moram da kažem da ima puno ljudi koji kao na početku nisu priznali da je to dobra stvar, mm-hmm. ali kad prespavaš, prva stvar kad se probudiš je mama kupila traktora. Istina. To. I ne izlazi iz glave. I hook line je odličan. Sad kad smo putovali po Europi, bilo je jako zanimljivo vidjeti da nema veze gdje si, svi su naučili mama kupila traktora. Mm-hmm. Iz Č. Tako da meni super cool stvar. Sa njima smo proveli neko ono vrijeme, kao kad smo bili slobodni, malo after party i to. Odlični su. Super su likovi. Vidi se da su ono maksimalno pametni, maksimalno kreativni. I da im je show biznis u malom prstu. Tako da, eto. Je, mislim, oni su tu od uvijek, od kad ja znam za televiziju, znam za L3. I baš sada to što si ti rekao, ljudi pjevuše taj hook line na početku. Evo, jedan doslovno primjer, prije možda dva tjedna smo išli, moja bolja polovica i ja, nešto idemo u neku zgradu, nešto gledamo, neki stan, nema pojma što je bilo. I čuje neko dijete malo sa ocenu u liftu i pjeva to. Dijete koje ima biti 7-8 godina, tako da ljudi znaju što rade, bez obzira je se to nekom sviđalo ili ne, ali to je to. Apsolutno. Je. Apsolutno. I moram reći da su u privatnom životu, kad nisu na bini, jako, jako prijatni ljudi, jako onako pokazuju ti poštovanje i bio sam jako zadovoljan i sretan zato jer su nam rekli ono prvi put kad smo se sreli da su veliki fanovi i da njihove čerke kod kuće imaju Sloveniju na prvom mjestu, tako da bio je to instant connection. A dobio sam od njih i ovu tablicu za auto. Je, vidio sam. Tako da.